na aerodromu prislonjen uz kontejner za smeće. Vjeruješ li da se nisam smio ukrenuti? Toliko ti je teško bilo. E, dolje pa samo što nisam zacvilio. To je ono kao u filmama kad se rastaju zaljubljeni pa se ne okreću. Ja sam u 9. godini, 9 godina imao i popio sam trafostanicu od 10.000 volti napon. A u moj nezirio. A kažem, Božja je bilo da bude i kako je, sad je gotovo. Kogod može mentalnu sliku napraviti kao ja, sada jasno je, znači, kako si ostavio. Ali sam imao, kad je ne puno, nego ono što sam, što kaže, zamislio da odradim, išao sam do krajne granice, sve mogu uzeti spitati, bi mogla to raditi. I kad sam vidio da mogu, onda nije bilo problema za mene. Znači, najvažnije je mentalni sklop, šta ti u sebi u mentalnom sklopu imaš, jesi, hoš li, neješ li. Recu mene, ja nisam očekivao da meni neko govori, haj ne zvijer što neješ, voz bicikla, to je samo čisto moja želja, moja htjenja, moja volja. Samo inicijativno. Pa, baš tako. Nabavio se. A nabavio se, dobio se. Tu si izvan, jel? Sad možemo i zvančno. Ovako. Ja sam Šadi. Nezir Dragović. Nezir. Lupčević. Lupčević. Da. Nalazimo se u... U Turbetu. Na adresi Vrosički put BB. Da. Turbe. Nezir je moj. Prije što ako krenemo otkrivati. Ja. Ko je Nezir? Šta je Nezir? Da ovako da nam ovo bar na početak. Šta imamo na ovom zidu i na tom tamo stolu i... Ovo ćemo polako. Ovo su medalje koje sam ja do sada kroz svoje sportske aktivnosti dobio kao priznanje za sportske rezultate. Ovdje imam dvije vrlo interesantne medalje za koje treba malo duže vremena da pojasniš zašto su. To je ova medalja u Belgiji što sam osvojio i ova medalja u Beogradu sam bio na ove, kako se zove, kup u biciklizmu. Za ovo, zbog ove medalje, ja sam ostavio biciklo u Briselu na aerodromu po završetku ovog takmičenja, jer nisam imao novaca da platim avioprevoz. Da se vrati sa biciklom kući. Ne, biciklom da vrati, nisam više mogu. Avionom sam se vraćao, nisam imao. Da. A prije svega, desilo mi se nešto drugo na početku mog polaska. Ja sam bukvalno došao, krenuo prezadnji dan iz Sarajeva zbog nedostatka sredstava, a tamo sam u Belgiju došao zadnji dan. Prijavio sam takmičenje u biciklizmu, međutim neprijatno je bilo, sad kad sam došao dole, znam da je biciklizam završen. I sad ja kažem, ono vidim, imaju one atletske staza i oni, kako zove, oni rekviziti. I ja ono kažem, rekao, atletiko, i ona mene za ruku, evo taj. I ja sam uzeo 3 discipline, 100, 400 metara kugle, međutim, na 100 metara znao sam da nešto mogu lijepo uraditi, da mogu biti zadovoljni. Ja sam u bacanju kugle nešto nisam baš, ali s obzirom da sam imao na početku ogromnih problema zbog sredstava, onda me malo inat
proradio, e radit ću sve samo da nekome dokažem da zna s kim ima posla, s kojim sportistom ima posla. To je Zavaj Crnkić, onaj što je bio da. Rukometni sudija. Dobro, dobro. On me je obio na početku, kada ne znam, nemam para, rekao, ne znam, ide. Jer mi onaj sportski, znači, E, kad ja uzeo 100 metara uzeo i ne znam, je koliko sam god imao snage, išao i znao da mogu nešto napraviti. Međutim, kad sam kuglu bacao, bio bi zadovoljan da dam samo diplomu radi njega. Dakle, da zna... Samo da ovjeri, ja, da ovjeri, znači jest. To. Ovaj. I ja odradio 100 metara i znao sam, kažem, da sam nešto napravio dobro, sam kuglu nešto, nisam bio baš siguran, ali negdje je tu bilo moje razmišljanje. E sad, kad se sve završilo, takmičenje podjele medalja, ovaj, i oni pojedini sportisti, recimo, ne znam, Ujedinjeni Arapski Emirati, tamo te arapske ti sportisti, oni vrište, skaču, naravno, u dragu medalju dobio, diplomu dobio, a ja je bio sam, niti prevodilac, niti vođe, bom ništa živo. I ja samo, Boga molim, samo da mi ono jednu diplomu, da ja znam šta sam ovoliko prevalio oko toga i da kažem ovo čovjeku, zlani se ja bolan, balovac, pa da ja kažem, ovo, ja sam mogao u Briselu hodat bez veze, troši pare i vamo, kazam, zvala me glava, upala zuba tamo, nisam ti onaj moje, bio čisto sportski motiv da odem tamo. E, kad u to razmišljam, ja čujem, preziva Lupcević, Nezir. Jarko, diploma, kad sam ja ugledao medalju, nema suze, to se emocije proradile, pa kakve, mimo moje kontrole, džaba znam, gdje sam, ali dvije diplome i ovu medalju. Kad sam medalju vidio, pa to nisam pao u nesvijesti. Znači, to, dokazao se. To je ta medalja. To je ta medalja. Znači, koje godine? To je 2000, ovdje piše, ja mislim da piše. Vjerujem da ne vidim, zato pitam. Možda s druge strane. 2000, sam morat ću je skinuti. Ima ovdje lome 2000 te godine, mislim da je. Gospodje, kak ste? Dobro, kak ste vi? Nezir, ovo nam je... Gospodja moja, Zijada. Šadi, drago Zijada. Mi je. Zijada. Drago mi je. E, idemo. Ovo je najveća, najvrijednija medalja, jel? Jeste. Ali evo, doćemo do toga. Evo, ovo sad što vidimo ovdje. Ovo su moje, da kažem, priznanja, dodjele za učešće u dvije discipline na svjetskom prvenstvu u biciklizmu za invalidne osobe u Njemačkoj 2002. godine. Znači, uzeo sam ovu disciplinu, ulična utrka. Dobro. I na hronometar. E sad, ulična utrka, bilo je katastrofa. Vidiš ove fotografije. Kiša je padala toliko da je na meni, evo, bile one, kako se zovu, majice, kaciga, bilo, sve je to na meni mokro, ja sam odradio, čim se trebalo je, 4 kruga, ja sam odradio, 3, kad sam prvi put krug odradio, rekao, halalimo, sve zadosno. Pa onda drugi krug krenuo, lidere koji još ovaj krug, pa ja vidim, kisnijem, nema sam mokro, halalim, rekao, imao sam. E, kad sam tri kruga, kad sam treći krug, nisam više smio, nisam mogao izdržati. Toliko je bilo jako, kiša, vjetar, znaš, Njemačkoj. Ja sam imao osjećaj da su svi oblaci iz Njemačke nad Mirenom se sjatili kiša. I urotili, brate. Znači, došli su Nezira da ometa. Druga je priča, utrka na hronometar. Tu je zaista bilo vrijeme idealno. Međutim, šta je kod me bio peh, ja sam nosio ove obične naočale. Nisam imao ni zaštitne naočale. I kad sam vozio, vjetar mi duvao dozdo, pa je mora glavu saget, pa mi sa strana, onda mora glavu krenuti, a vozim pravo. Da ne bi spala, jel da ne bi? Tako, ne bi trebalo, može tako. I nekako sam izdržao i završio onda i vidio sam, zbog takve nepažnje, recimo parovi, oni paraplegičari voze i ima je krivina, jedan bijeli kurzište. Nisu jadnici znali. Kontrolisa se i dođe na krivini i neca je okrenut, tu sve ode u hela, dole u kruzište, odmah hitna dolazi i tako. Da. Tako da mi je to bilo jedno veliko životno iskustvo, vidio sam tamo u Njemačkoj koliko ti sportisti u tim zapadnim zemljama imaju podršku kroz svoje aktivnosti, imaju finansijsku podršku, imaju kvalitetnu bicikla, kvalitetnu opremu, sve živo odnosno. Na mene i
u odnosu bio je ovaj jedan čovjek iz Beograda, bez obe noge, Dušan se zove. I mi smo, ja i trener, ovaj, Radmetno Duš, Dunja Zajim, otišli da obiđemo prije nego takođe da vidim, imao liku pozdraka, mi našli smo njih. Oni su došli, stara Lada karavan. Kad sam vidio da je, kako sam pustili na granicu, majko mila. I tamo vam iskužili smo, nisu oni baš spremni došli, nemaju, nisi imali para. I onda smo zjavaj trener, soldari bili, soldari se sa njima, svako jutro je doručak, repleto njima desi, ručak njima desi. Tako je za večer. I tako smo se sprijateli. A u toku vožnje samim duletom Dušanom se desila jedna interesantna stvar. U toj iličnoj utrke, drugi krug kada je bio, sada njega prati, vidim, osjetim da ga mogu prijeći. Ja pređem da ga zabeđem, on preda me. Šta mu je rekao, majko mila, isto da ima na leđima. Retrovizor. Jasno. I ja opet, hajde, malo, ovaj, budesno da idem za njim, opet ja vidim pravac mogu, opet ja da pređem, on preda me. I tako smo išli i sad dolazimo, skretanje udesno, ali su stvarno oni ježe, oni pravi železni, od železa, ne znam otkud oni. Ja ako tuču, ja da pređem kad Dule stade. Šta ću ja stao? Šta je Dule? E bre, ne znam, šta je rekao, ja ovdje da te zaobiđem ti? Pa kaže, rekao, jel ti si ovdje, voziš, a u Beogradu razmišljaš šta se dešava, jel to to? Pa kaj je bre, ne znam, i onda smo se vraćali toga malo više, ali ja i trener tako to završeno. E sad, kad smo kod te priče kod Uleta, za ovu medalju ovde, on je mene kasnije organizovao ovaj kup, kako se zove ovde, i on mene poziva, bre, ne znam, dođi, molim te. Pa Dular, ko nisam vozio, ne znam, 10 godina, a bre, ne znam, dođi, bit ću se plaćao. I toliko je bio uporan, a ja pristanem. A ako ja ne mogu uvoziti, ja moram guvernal, imam trebala, ne mogu je onako. Ma samo bre, nezik dođe, sve će biti rijed. Ja rekao, neću, šta ja znam opet da rizikujem, ja ponesem i guvernal u bicikla, stavim u torbu i tamo. Kad stvarno tamo došao, ljudi su bili fantastično. Sve spremili. Sve. Sve je bilo okej. Ovaj, i tako se on meni neki način revanširao. E sad onda ja njega, da se ja njemu revanširam, no, to ja njega pozivima da on meni dođe u goste bar na 3 dana. Na moj telefon. Mi smo se preko interneta, preko one internet adrese, pa Dule dođi, bona, ja odgovaram za tebe. Svataš. Ovdje je, bona, super, to je jaka propaganda kod vas u negativnom smislu. Ovdje niko ne pravi probleme, ništa. Samo propaganda čini svoje. Pa, bre, ne znam, to ne znam, pa kao ovo, ponu. I ja sam isto nekoliko puta ponavljao, pa dođi, jednom se telefonom, pa ne znam, bre, ne znam, pa dođi na moj teret, pa 3 dana, eto, 3 noći bude taj. Pa samo da vidiš, u trani, imam osjećaj da nije smio. Dođi, zbog propagande. Žao mi je što mu nisam dovoljio i žao mi je što nisam imao prilici da pokažem, da razvijemo tu famu oko toga tih odnosa u Bosni i Hercegovini među ljudima. Nisam uspio. E, ova fotografija je start na ranometar, utrka na ranometar. Minhen. Jeste u Minhenu 2002. godine. Znači, to je stvarno svjetski bili. Na svjetskom nivou. Koliko si imao godina tada? Pa da ja znam, pa kad sam se bogem bučio i voz biciklo, imao sam nešto možda oko 35-67 godina. A ovo sam dobio umjetničku ovu sliku. Imali smo u Fojnici, onda dodjelo ono nagrada za sportiste, pa sam to dobio. Godinu prije Minhena. Ma ne znam, ili je posle, ne znam. Posle, najvjerojatnije bilo posle. A ova fotografija stara, crno-bijela? Ovo je Nezir kad je imao možda 6 godina. Ovo je majka Rahmetli umrla i sestra mi je umrla. A majka imala jako kosu, pletence, bilo po 12. Sestra čak djeluje kao da je mlađa bila. Pa mlađa od mene 3 godine. Ali nije. Umrla je prije, možda 2 godine. Evo je, ima, vidiš medalja i prije rata što sam ja osvajao, recimo, ne znam. U kojim disciplinama? Pa u atletskim, uglavnom, trčanje, ne znam, diska bacanje, diska kugle, tako. Uglavnom, eto, imao sam negdje i stonom tenisu. Ne znam, sam ja organizovan. Pa sam svoje neko mjesto, ne znam, ja.
Eto, uspio sam čuvati, vratio sam evo, sve ovo što je bilo prije, to sam vratio na osvo, sad sam nisam dao da nestane, da zaborav učini svoje, nisam dozvolio, nadam se da će neko iza mene doći, možda unuk, pa će jednom nekomu pričati, deda, tako. Šta je deda postavio? Jesu, baš tako. Ovo je sad, sad jednu drugu priču pričam. Hoćemo sjesti? Može, kako hoćeš, može. Prođi ti gore do... Ajde, može. Prođi ti do svoje hanume. Evo ja ću ove dresove da pomaknem. Može. O kojoj fotografiji? Vidiš poni biciklova. Ja sam iz Trubeta kad bio atletsko prvenstvo Evrope u Splitu 90. godine. Sa ponijem sam ja krenuo u Split na to prvenstvo. Nisam ti odgađi. Jezda je na me... Jel Rogov ili Unisov? Unisov. Znači što sam onda rašla? Unisov. Ja, u mene se stvorio nekakav taj sportski duh. Otić i žena na me, Rahmet. Nemoj bola, moraš biti, rekao ja, nešto se loše desiti. Neću se ništa desiti, ja ne ide nikom iza inat. Mene ovdje, sportski duh je taj koji me, kaže, sa mnom jednostavno upravlja. I ja sam krenuo iz Turbeta prvi dan, sad tebe pitao, šta misliš koliko sam prvi dan prešao sa ovim biciklom? Prvi dan. Pa jedno 40 km. 100 km došlo se do Duvna prvi dan. Aferi. Ali sam u Skoprivnicu išao. Šta misliš koliko sam skoprio? Pa mi vjerovatno pol dana. 4,5 sata. 4,5 sata, definitivno. Skoprio sam, ne moraš, ovo su pješke, što je lakše pješke. Da, gurati uzbrdo je. Jeste, baš tako. Koliko traje ta uzbrca gore? Pa, zavisno od kaj, ja sam mjerio od možda 4,5 sati, ali 4,5 sata sigurno sam što imao krivina, imao ovog uzbudili. E, kad sam došao gore blizu, pred tunel, seo, ogladnio sam, jeo, ne znam, jer sad kreni, ja sam krenuo, stavio šešir na glavu, ušao u tunel, najđe onaj tretnjak, Fapina, ode šešir. Skide se, Fapina. Kad sam krenuo, onda izišao iz tunela, onda dola lakše je bilo. Ali je taj dan, gori kamen. Onda je vidiš, ruka bila, već crvenije se kukurak. Ali nisam dostao, i kad sam prvi dan došao do Duvna, toliko sam iscrpio se, umoran, da ja nisam imao kad spavati. Koliko je trebao povratak? U povratku opet sasvim druga priča. Jer ja sam u povratku imaš više uzbrce nego... Ne, druga je priča. I ja sam došao u za novinare onaj. I prijavio se, kaže mene kaže, gospod, kaže, što se niste najavili, kaže da napravim nešto. Ja sam upravo imao želju da u pauzi neke disciplina, da jedan krug dobijem od tom dole na stadiju, međutim nisam uspio. Dakle, nisam mogao na vrijeme, nisam pare skupio i džaba, morao sam ovako raditi šta sam radio. I onda poslije Slova Dalmacija pisao o meni, ne znam, još je neko pisao. Tako, podatak je sasvim druga priča bila. Ja krenuo sam dole Split, ne znam, Omiš i sad na izlazu Omiša neka kafana bila, dobro sjećam na desnu stranu, pa je rekao, ovdje ću sjest. Popićem, ne znam, neki sok sam pio, mišini, Pepsi, koliko. Ja tako sjedim, pijem, kad dođe čovjek s Mercedesom, i onda se znalo po brojima iz kojeg grada, prilike. Da, bilo su oznake, slova. Ne, po brojima znalo se prilike koji je grad. I sad ja, čovjek iziđe, ja, jezik me. A rekao, na straniča, na svugdje ima, čovjek pogleda u me i ode tamo. Vjerojatno s gazarcom nešto što je nam neki posao imao. Završi, sad dođe, sjede, slobodno jasno. Had, da mi sad priča odakle se. Proko istravnik. Kako prezme? Rekao Lupčević, kada lažeš nisi. A, sunce, milo, šta je, rekao se dovu. Parko iz Turbeta, kada lažeš. A majko, rekao milo, pa kud rečeš tome? I dalje, pa dobro, rekao, Turbe, kralj monistika i niz kraljevi. A Bože, sačuvaj, pa šta sad, rekao. I sad, kaj nisti, niz Hamandžića, samo me nabraja sela oko kraljeve gore, niz kraljevi. Pa jesam bolan. E sad on pita za čovjeka jednog, a to je čovjek je moj otac. Kaj, šta ti je on? Parko otac.
Ladeška. O Bože, reko, sad ću, reko, ja i bicikla umore dole, nešto su on, reko, imali sigurno. Sad će, reko, ne znam, plat. Gotovo. Stvarno sam tako zmišljao. Preko, ja onako ušao, preko, mati mi je rekla da mi je on otac, ja ga zovem oca. Pa stać sad. Kada imaš ličnu kartu, imam, ona bila sa listom, da. Da. Ja donijem ličnu kartu, ja, brate, e, bio pa prošao on uza, uzeo ličnu kartu, gleda unu, gleda umerku, sad će zaprsa i ne zir biciklo. Ostavi ličnu kartu i ovako umerka je, volio bi tog čovjeka vidjeti, pa kakav, brat i otac, mu nema toga. E, brate, mene, odahnuo sam ono, baš, toliko me ovaj, bilo nekako neprijatno bilo. Ka šta je, kad je taj meni čovjek u životu valio, ma kakav brat i otac. I sad, ja treba da krenem, kad je gdje sad, preko idem prema Makarskoj dole, preko toliko sam nekako, imam taj sportsku tu snagu, taj duh, sad preko uz kamenje, gore zem u stijenu biciklu, gledam u me, gledam otvore, evo bu, Mercedesa, ba jebu kaj je Makarska, ajte. On biciklo, u haubu, u Mercedes, šta ću ja onako gledam. I onda skonta rekao, možda je s Božije strane to, tako da se to završi taj put. Ja i mi smo došli ovdje u turne, film, ono, već smo se upoznali, put smo pričali, tako ti neke stvari. Tako je završio taj moj put. Baš se sjećam ovaj, kad sam išao u Belgiju, eto, desilo što se desilo, još ću oko Belgije pričati. U trenu kad sam otišao u jednu ustanovu, ljudi su mi izašli, ne znam, dali su novca i kad sam vratio iz Belgije, prvi oni su bili koji su vidjeli moje diplome i moje medalje. Dakle, zaslužili ste, vi ste mi prvi dali ste. Hvala, kaže, čestitam, svaka čast. Kako dođe prvo, do prvog takmičenja, kako dođe to? Pa ja sam bio član ovaj biciklističkog kluba Zenica, Metalno Zenica, ovaj, Metli Zajin Dumnjak. Sa njim sam se upoznao i onda kasnije kad smo išli na svjetsko prvenstvo, on bio kao trener zvanično. I oni su mene pozivali, s obzirom da sam ja jedini bio kao individualna osoba, nisu ništa prezali, da smo izbjegavali, da smo gledali ono nekako čudnim pogledom. Ja sam, oni su vozili svoje discipline, ja sam vozio svoje. Koliko sam baš sjećam, jedna utrka je bila na hronometar, čim se trebalo je koliko, 10, 20 kruga, koliko, ali ja znam da sam imao već tvorku, onaj Uniso, s tri brzine. Trebalo je 25 kruga, čim se ja sam odradio 23 kruga, nisam više stvarno mogu. I ovi sportisti, biciklisti, ovi koji su bili tu, i trener moj, kaj ne znam, svaka čast. Ali nisam imao, jer oni biciklisti imaju one na patikama, imaju one, kako se zove, pa dole u glavi, u pedale. Kao kramponi, da. Imaju onda to još. Ne može klizati, noga sa pedale. To najmanje 30% imaš veću snagu. Međutim, ja nisam, ja su patika, nisam smio to. Nisam navikao i ovaj, neću, ne želim da posljedice sam sebe napravim. Ja sam vozio koliko sam bio siguran u takvu vožnju, patikama i da upravljam u guvernalu. Tako ste se završavale moje takmičenje. E sad, ovaj, kako sam došao do paralimpijskih igara, pa ne znam koji je to dan bio, poziva mene ovaj, tada bio sekretar Hrvoje Rebić. Ne znam, re, kako je, morako tako, voza je biciklo, morako vozim ja kad god. Poslaja. Kaže, bili išao u Atinu na paralimpijske igre, šta misliš? Ja bez teksta ostalo. To je bilo, je li to bilo 2004. ili prije? Ne, 2004. 2004. i bio je poziv. Da. Na telefonu smo čili. On je već u meni, ja sam gostovao na federalnoj televiziji, upravo zbog, mislim, kad sam iz Belgije došao, još na što je bilo. Onda novine su o meni pisali, ne znam, dnevni avar. I to je normalno čovjek najvjerojatnije zapelo za oko, ja invalid vozim. Pažnje, da. A ja i niko se u to vrijeme nije takmičio ovaj, u biciklizmu kao invalid. Njemu je to interesantno bio da malo proširi taj sportske te discipline.
Da, rekao bih, hvala lijepo, tako ovaj. I onda još sam, poslije još nekoliko dana, sve mi nekako, ne mogu da vjerujem da sam ja dobio poziv usmeni, jer treba do toga doći. Da. Ljudi nekom nekad ima, vjerujem da ima situacija, pa se plaćaju da bi učestvovao. A ja sam, znači, na kontu svojih sportske aktivnosti došao tu gdje jesam. I onda sam, nisam pravio nikakve, da kažem, ekscese. Želio sam uvijek da obavim, da napravim što bolji utisak gdje god sam boravio, da me ne, bez obzira što ja ne znam strani neki jezik, ali da ne bude ne pogleda iz Bosne, malo on, džuta, ne zna ništa. Da. Što bi rekli, eno ga, došao, ne znam gdje je došao, ni zašto je došao. Baš tako. Šta je bilo sa bicikla koji je ostao? Bicikla sam ostavio, oni su u garaži, ako Bog da budem zdrav i živ pa doživim, unuk se rodio, ostavim njemu sam namijenio, pa vidit ćemo šta će, kako će to biti. Je li standardni guvernal ili je... Pa, u guvernal je standardni, samo sam morao komande premjestiti na lijevu stranu, iz kojice, zadnje i prednje, i mijenjanje brzina i to. Sve na jedan. Navikao sam na lijevu stranu, navikao sam na to, bio sve, tako sastoji. Ne vozam, šta znači, za raznih razloga. Više onda najviše sam se bojao, kad se to sve završio, neko mi ima osjećaj, neko bi na mene radio, borio me s bicikla i polomio noge, ruku, šta znam, šta sam da napravio. Šta je bilo sa biciklom koji si morao ostaviti na aerodromu? To je druga priča. Vratit se bez njega. Pazi ovako, mi smo, to je završeno, čini mi se, subotom, zvanično završetak i doviđenja, prenoćili i mislim da su u nedjelju. Mene, dvoje Italijana i čini se Engleza, jedno dvoje, pokupili kombijem i hop na aerodrom Brisel. A u mene avion tek za 5 dana, znači suboto, avion ima povratnu kartu. Šta da radi, rekao majko, mila, imao sam komšiju ovdje, sina od komšije, u Antwerpenu bio, zaboravio ponijeti broj telefona i mogao sam ta bar 3-4 dana, baš nekako da se opustim. Međutim, ja sam ti koliko 5 noći na aerodromu spavao. 5 noći. A biciklo je bilo negdje u novi, kako se zove, ostavio sam ga, neću reko sad. Ali me stalno ti boravak u aerodromu, pa prođe uz prijeđena naspred gore, pa avion i bruje, pa to nema 5 minuta avion, nema... Nema mira, nema tišine. E, ljudi, mravinjak, ti nikoga ne razumiješ, samo to, nema koji boje kože, rasa, jezika. I šta će biti kad, čini se, treći dan udarim na jednom sarajlju. Čujem jedin zadnji, čujem da govori bosanski, dobro. Ja mu kažem, rekao, izvini, trebalo nešto pomoć, kao nešto smrga sad, dade mi 100 belgijskih franaka, kao izvini, dobro. Ali ja sam malo spremio, ponio sam, uzem nam pijac jutarnjeg suvog mjesa, pa mi izrezo onaj na palča. Uzmem sandvič, čini mi se bio je koliko je, ne znam, 30-40 franaka njihovi, ali nema to kratko to. Ja još stavim 4-5 toni suho mjesa i tako sam to prebrodio. E sad, kad je došlo, onda sam imao jednu vrstu bojazni, torbu koju sam imao, sad me savlada, džaba je, moram sjest, provodam, sjedem i onda sad me savlada, ja negdje ovako sjedem ja, i nezir. Oho! I ja se, kad se trzim, ja sam mišljio da sam 2 sata spavao. Najviše se plašio da me neće ko naić kakav, otvori ta torbu i uvalit mi našto ili šta znam, bilo šta, drogu i to. I odmah čim sam trzne i odmah gledam, nema, ništa. E, sad kad je došlo taj dan D, dok je subota, dobro se sjećam, trebam biciklo, tražim 120 maraka za biciklo, ja ne imam. 150, ja imam 120 maraka sasvim. Nema. Pa šta ću, majko, milo, stvarno sam ga najveće u petak uzeo, kuću, šta žao mi ga, osta rogo, bicikla 21, brzina, more, ko tenk ja. I ja sad kako god razmislim, ne mogu.
žao mi je, kad sam pomislio ono što sam uradio, evo, za mene nisam zaplakao. I ja fino uzmem kliješta i rekao, uzeti ću sebi da ima nešto uspravno to biciklo. I ja skinem sajl od kočice i kljove onaj dole, znaš, koče. I ja u torbu i biciklo na aerodromu prislonim uz kontejner za smeće. Vjeruješ li da se nisam smio ukrenuti? Toliko ti je teško bilo? E, do ovdje pa samo što nisam zacvilio. To je ono kao u filmama kad se rastaju zaljubljeni pa se ne okreću. E, to je ta velika, kaže, ljubav prema sportu, prema opremi, baš tako. Treba proći torba kroz ono kontrolu, onaj, kad dođe moja torba, jeste biju, biju, biju. Šta je rekao majko, mila se, ja zinu. Stavila je kliješta. A niko nije meni tu, ja sam zaboravio. Nisam ja, evo. sad ja zinu onu ženu, tamo kontrolorku, ništa me ne pita. Pa, otvore torbu, ruku dole, i sad ja zinu, šta će izvući? Oduzdu, kad je ona, pa, izvadi tu salu i kljove, oj, rekao, majko, milaj. Jesi morao objasniti? Pa nije, ništa pile. Svatla, vidili se. Pa, vjerojatno, čim je to zazvišao, sigurno su bili tu agenti u civilu, mobilno, to sve, Afrikanci. Ali nisam ja, nije ni momenta, htio da kažem, da dam neki, bez veze, neki ja, gest. Povoda, pa, da. Ja, baš tako. Ja, mrta, hladno. Znam da nisam ništa radio. I ništa ono vrati. Ja, prošao bez problema. I ostao da je biciklo. Ostao je biciklo sad kojeg god našao dobro biciklo bojom. Jesi ga halalio? Pa, nema mi drugi. Nije bilo drugi. E onda, kad sam se vratio iz Belgije, imali bismo državno prvenstvo gore u Sarajevu, na Koševu. Nađemo se ja i Zaj, tako. Ja već gostao na federalnoj televiziji. Kad mene Zaj, zdravo, ne zori, kako si? Kaj, svaka čast, čestita. Rekao Zaj. Samo sada znaš s kim imaš posla, kao sportista. Ja sam ti rekao, idem kaj jesu. E, svaka. Ono, ovo si sad dobro zaokružio, ono što smo na početku priče spomenuli ga. I ja vam kaže, a bilo nas još jedno 5-6 tu u grupu pričali, ako vidiš nas 5-6 ovdje, mi se budemo poznajemo kroz ovaj sport koliko hoćeš. Pa nisam ja došao da nekog lažem, jer bi prvo slagao sebe, a nešto laže, to je sport pitan, nije to ništa, kažem, drugi motiv. Pa sam rekao, idim i otišao sam. Kaj nazira, izvini. Super. Pst, da ne zaboravimo, još na kraju napomenuti da ova, kao i mnoge druge, odnosno bolje rečeno, sve naše priče možete pogledati na našem YouTube kanalu tatabrada.tv, gdje svakoga dana imate premijerna prikazivanja svih novih priča. Da, premijerna, prije nego što se prikažu na TV kanalu. Dakle, šta čekate? U dva klika možete nas zapratiti, dati podršku i uključiti da vam svakoga dana stižu svježe obavijesti svake naše nove priče. Nigdje drugo nego Tata Brada TV.